Da ponovim deo ovoga što je Boško kazao, mi smo podneli dve inicijative prošle sedmice, podneli smo ih svim opozicionim poslaničkim grupama, poslali smo je i poslaničkoj grupi SNS-a i PUPS-a i SPS-a za raspravu o poverenju Vladi i za razrešenje predsednika Republike. Do sada su 4 opoziciona poslanika, pored poslanika Dosta je bilo i Dveri, 13 poslanika Dosta je bilo, 7 poslanika Dveri, još 4 poslanika su potpisala tu inicijativu, ostali se još uvek nisu javili. Da ponovim da mi smo spremni da izmenimo tekst inicijative i jedne i druge, da bi dobili što više poslanika da je potpišu. Takođe smo spremni, ako druge poslaničke grupe imaju neke inicijative koje bi oni želeli da pokrenu, i Boško i ja smo saglasni da im damo podršku naših poslanika. Ostaje pitanje zbog čega se ignoriše ova naša inicijativa, jer ovo bi moglo da razbije blokadu Skupštine za vreme ovih izbora. Podsjetiću takođe da je Skupština bila blokirana i za vreme predsedničkih izbora sa zaista krajnje licemernim obrazloženjem kako Skupština ne radi, kako bi tobože rad Skupštine u stvari uneo nestabilnost u društvu. Ovo je po meni potpuno skandalozna izjava predsednika Republike. Izgleda da se ista stvar dešava i za izbore u Beogradu i Boru. Skupština ne radi. Imamo mehanizam da Skupština počne da radi, potrebna nam je podrška opozicionih poslanika, međutim ona očigledno ne dolazi. Kao što rekoh, kao što je Boško takođe napomenuo, potrebno je 60 potpisa za raspravu o smeni Vlade Republike Srbije i ima dovoljno poslanika koji bi to mogli da potpišu. Znači, još jednom pozivam sve opozicione poslanike da stave sujete sa strane. Nas dvojica smo uspeli da se dogovorimo oko nekih važnih stvari. Mislim da je moguć i širi dogovor, da podrže ove inicijative i da onda nama daju svoje inicijative koje ćemo mi takođe podržati i da pokažemo da je saradnja na tom nekom elementarnom nivou moguća u Srbiji. Što se tiče ove inicijative, ponovit ću da više puta smo govorili o tome i Dosta je bilo izdalo više saopštenja o tome. Glavna tema u Srbiji jeste Kosovo, odnosno da Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. To je nešto što gura Zapad i veliki je pritisak na Srbiju i mi mislimo da je Aleksandar Vučić to u stvari obećao i sve što radi ide u tom pravcu. Najnovija inicijativa je inicijativa o modelu dve Nemačke, po kome bi valjda i Srbija i Kosovo po modelu istočne i zapadne Nemačke dozvolile da, odnosno Srbija dozvolila da Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama i da bez međusobnog priznanja. Da bi se to desilo, da bi taj nemački model uspeo, Srbija mora da skloni preambulu iz Ustava Republike Srbije, pošto ni jedan zvaničnik Republike Srbije ne može da potpiše nikakav takav dokument dok god je Kosovo i Metohija u Ustavu Republike Srbije i ovo nas dovodi praktično do rešenja, odnosno do te pune informacije zašto uopšte Vučić gura promenu Ustava. Ne radi se ni o kakvom nezavisnom pravosuđu. Videli smo da sve ekspertske grupe koje učestvuju u toj promeni Ustava su videle da ta nova rešenja oko izbora sudija su još gora od postojećih rešenja i da je u stvari jedini razlog za izmenu Ustava Republike Srbije izbacivanje Kosova i Metohije iz tog Ustava, pod 1, i pod 2 ima i drugu agendu, a to je da se predsednik Republike više ne bira na direktnim izborima, nego da bude biran u Skupštini Republike Srbije. Poslanička grupa Dosta je bilo, pokret Dosta je bilo se oštro protivi bilo kakvoj promeni Ustava koji će izbaciti Kosovo i Metohiju iz tog Ustava. Do sada smo učestvovali u svim razgovorima sa nemačkim zvaničnicima kada su dolazili u Srbiju. Podsjetiću, poslednji je bio sa predsednikom Bundestaga Nemačke. Sada je došao ministar spoljnih poslova, Dosta je bilo bio isključen iz tog razgovora zato što znaju da se protivimo tom modelu dve Nemačke koji žele da primene na Kosovo i Srbiju i da dođu nekako do stolice Kosova u Ujedinjenim nacijama. Mi mislimo da su pregovori, odnosno razgovori i istorijsko pomirenje sa Albancima na Kosovu, da je to potrebno, da moramo da pođemo od imovinskih prava, kako fizičkih lica, tako i pravnih lica, recimo odličan primer vam je Trepča i njeni akcionari, zatim crkve i posle toga takođe da razgovaramo o kulturnoj baštini koja je kritično važna za Srbiju, da razgovaramo o svim pitanjima, ali bazirano na tim nekim postojećim ugovorima i pravima. Ugovori i prava, posebno imovinska prava, su civilizacijska vrednost i da bilo kakav razgovor o bilo čemu drugom u ovom trenutku jednostavno ne dolazi u obzir. Znači, bitno je da građani znaju da će ovo biti glavna tema posle izbora, bitno je da znaju da smo na vreme upozorili šta je namera Aleksandra Vučića
i šta pokušava da postigne i da znaju da su pokret Dosta je bilo i pokret Dveri da se protive tome i da nećemo dozvoliti da to tako prođe i ako uspeju da ubede jedan deo opozicije da učestvuje u ovoj farsi oko promene Ustava, mi u tome nećemo učestvovati i oštro ćemo se boriti protiv toga na svakom koraku. Ova inicijativa koja je podneta za raspravu o aktuelnom pitanju je obaveza po Poslovniku predsednice Narodne skupštine da zakaže takvu sednicu. Znači, nije opcija, nego je obaveza. Boško Obradović je malo pre napomenuo da su oni imali čitav niz ovakvih inicijativa do sada i pokret Dosta je bilo imao te inicijative, one su jednostavno ignorisane. Mi nemamo ni jedan mehanizam, pravni mehanizam da nateramo predsednicu Narodne skupštine da zakaže, odnosno da poštuje Ustav i da zakaže jednu ovakvu sednicu. Jedini metod pritiska mogu da budu mediji, jer ako se ovo pojavi na naslovnim stranicama medija, to će imati dovoljan efekat i naterati ih da poštuju pravila. Podsjetiću vas sve, kada je Srpska napredna stranka htela da u zakon uglavi odredbe koje bi omogućile funkcionerima da otkupljuju stanove državne po ispod tržišnim cenama i dobiju kredit na 20 godina, bila je dovoljna jedna naslovna stranica Blica u kojoj su naveli šta Vlada planira da taj deo zakona povuku. Ovo je snaga medija ako se govori o pravim stvarima i mi mislimo da ova rasprava o Kosovu i Metohiji pripada u Skupštini Republike Srbije i nadamo se da će biti dovoljno sluha od strane predsednice Narodne skupštine, i ovo je zaista onako malo tragikomično da kažem, sluha da poštuje zakon i Poslovnik i zakaže ovu sednicu.